Zdravo svima i dobrodošli u prvu lekciju kursa o Forexu. Dobio sam puno mailova na temu kako da nađete neki materijal na srpskom jeziku, uglavnom u videozapisu, ali tog ima vrlo malo. Ima, ja mislim, par PDF-ova, knjiga, kako god. I onda sam odlučio, sad kad već imam vremena, da snimim jedan serijal klipova. Ja ne znam koliko će to tačno biti, 5, 10, 15, da prođemo neke osnovne pa i neke složenije stvari o Forexu i u suštini više o razumevanju tržišta, tako da vi na kraju ovog kursa možete sami da pravite svoju strategiju, da gledate tuđe, da mnogo bolje razumete to i da razumete kako se tržište pomere. Ono što sam hteo da napomenem je da ja ovde neću filozofirati puno i pričat ću o proverenim stvarima, o nekim činjenicama vezano za neku stvar, na neku temu, tako da nema razloga sad raspraviti se o tome da li je nešto dobro da se koristi ili ne. Forex je jednostavno igra brojeva, verovatnoća i ako, na primjer, budemo pričali o trendline-u, ja ću pričati o tome zašto se koristi trendline, kako se koristi, kako može da se ukomponuje negde, a do toga da li treba da ga koristimo u nekoj strategiji, imamo mi dosta klipova da pređemo do pravljanja neke konkretne strategije, tako sam samo hteo da napomenem, nema razloga pričati o tome, ja pričam o nekim opštim stvarima, znači kao da imate neko osnovno znanje potrebno da bi na kraju napravili nešto vaše. I naravno, nešto veoma bitno što ću morati da kažem i sada i pre svakog sledećeg klipa je, ja nisam finansijski savjetnik, Forex je veoma rizična industrija, možete da izgubite sav novac, nemojte da trgujete novcem koji nemate ili koji ne možete da izgubite, ovo nisu finansijski saveti, ovo je jednostavno neko moje mišljenje i koje delim sa vama. Tako da, to će biti pre svakog sledećeg klipa, ako ne nađem neku sliku da ubacim kao što svi ostali rade. Ok, pa da počnemo. Šta je to Forex? Forex ili Foreign Exchange je svetska menjačnica. Forex nije ništa drugo na menjačnicu u vašem gradu u koju odete kada želite da zamenite jednu valutu za drugu. Dinare za evre, evre za dolare, dolare za dinare i tako dalje. Postoji dosta valuta o kojima ćemo pričati kada već uđemo u TradingView platformu i o tim valutnim parovima, ali ono što sam hteo da kažem je da svaki put kada odete i zamenite dinare za evre, zato što mislite da je evro stabilniji i da će njegova cena rasti tokom vremena, vi ste u tom trenutku trgovali na Forexu. Znači, to je cela filozofija iza Forexa. Samo što ovde možete, na Forexu možete i da kupite i da prodate valutni par, to ide mnogo brže, postoji leverage o kome ćemo kasnije pričati, ali vi u stvari radite tačno to, samo mnogo brže, intenzivnije i na mnogo više parova. Forex postoji od 1880. godine. Sad, zašto sam napisao ovaj podatak? Razlog je taj što sam dosta puta dobio pitanje da li je Forex prevara. Forex nije nešto što postoji od pre 2 godine. Znači, postoji 1880. a u tom tako online svetu, ja ne znam, verovatno od 90. godina, tako nešto. Ja nisam siguran, možda lupam, ali ono što hoću da kažem je da to je svetska menjačnica, to je nešto što postoji preko 100 godina. To što ste vi tek sad čuli, zato što to nije toliko popularna tema, posebno na našim prostorima, to je nešto drugo. Znači, Forex nije neka prevara, da li postoje prevara u Forexu, apsolutno, ali Forex kao Forex nije prevara. To je jedno zanimanje za koje je potrebno puno vremena da bi se postalo dobar u tome i ljudi kada očekuju da za mesec dana prave novac koji neko pravi nakon 4, 5, 6 godina studiranja, tada počinje da bude prevara, zato što jednostavno žele da budu prevareni, zato što realno gledano to nije moguće. Znači, zašto bi onda neko učio nešto 4-5 godina kada može za mesec dana da pravi toliki novac? Jednostavno ne može, tako da ono što sam želeo da kažem u osnovi je da Forex postoji dosta dugo vreme i nije nikakva prevara, to što smo mi od skoro čuli za to, to je nešto drugo. Forex nije ili jeste kladionica isključivo
zavisi od vas. Ako vi posmatrate Forex kao kladionicu, ako bez tačnog trading plana otvarate pozicije long, short i to radite 20 puta dnevno i jednostavno nemate nikakav plan, nego vas jednostavno nose emocije, onda apsolutno Forex jeste kladionica i jeste kockanje za vas. Ali ako pristupite drugačije sa jednim određenim trading planom, prethodno trgovali na demo računu, radili dobar backtesting, imate dobro razumevanje tržišta, Forex nije kladionica i nikad neće biti za vas, zato što vi to radite kao jedan posao i može da se poistoveti da je Forex jedan biznis zato što vi vaš račun trebate da gledate onako long term na duže staze šta se sa njim dešava, ali ponovo u osnovi hoću da kažem da isključivo od vas zavisi kako pristupite tome, da li će to biti kladionica, da li će to biti kockanje ili ne. Što se tiče prevara u Forexu, prevare postoje. Što se tiče brokera, što se tiče nekih kurseva, signala, kao i u svemu možete naći prevare, posebno ovde gde je sve online, gde sve sedite iza kompjutera, klikćete, ako trebate nešto da kupite, ubacujete karticu, znači sve to nosi sa sobom neki rizik i naravno postoji potencijalna prevara. Sad, o tome koga da slušate, gde možete da sigurnije uložite. Što se tiče brokera, naravno birajte najsigurnije brokera, o tome ćemo i pričati na kraju ove prezentacije. Što se tiče kurseva, birajte najsigurnije, neko ko ima kredibilitet, ko ponovo ima veliki broj, ne znam, ako je pratioca na Instagramu, dobar website, klijenata, čitajte po forumima kakve ima neko, kakve su imali ljudi iskustva sa tim kursom, signalima i tako dalje i tako odlučite konkretno za vas. Glupo je pitati, onako praviti neku generalizaciju, ali to su neke stvari koje trebate da gledate. Ja sam dobio pitanje za svakakve i kurseve i signale, da li je ovo prevara, da li nije, ja stvarno ne mogu da znam za sve, niti se bavim time, tako da da radim neki research za signale i kurseve 24/7, to morate vi sami da znate, da pogledate, ja se stvarno ne bavim time, ali to su neke stvari na koje trebate da obratite pažnju. Kako se zarađuje na Forexu? Ja sam to objasnio pre par minuta. Znači, mi prepostavljamo gde će cena otići od datog trenutka u kom otvaramo poziciju. Znači, možemo da otvorimo poziciju long i poziciju short. Long je da će cena ići na gore, short je da prepostavljamo da će cena padati. Mi razmenjujemo jedan valutni par za drugi baš kao u menjačnici. Znači, to sam već objasnio. Uzet ću primer dinar-euro, zato što iako njega ne možete naći na Forex menjačnici, zato što je to dinar, mislim, nije popularan, ali ili bolje euro-dolar, zato što sam ovde stavio primjer. Da. Znači, ako imamo $110, možemo da ih zamenimo za 100 eura, ako je, na primjer, u tom trenutku 1 evro vredan 1,1 dolar. Nakon par dana mi smo pretpostavili da će evro porasti i zato smo kupili eure, a nismo zadržali dolare. Sad je evro 1,2 dolara. I sad mi vratimo u $120 i u profitu smo $10. Eto, to je neka najjednostavnija računica kada je u pitanju Forex i šta vi u stvari radite. Mi radimo ovo samo mnogo, kao što sam rekao, brže, na mnogo više parova, ne stavljamo stvarno $100 da bi zaradili 10, nego koristimo leverage za to i tako dalje, ali o tome ćemo kasnije. Pre svega da objasnimo neke osnovne pojmove. Prvo, spread. Spread je razlika između kupovne i prodajne cene. Vidjet ćete da svaki broker, uglavnom brokere razlikujemo po tome ili da li su regulisani ili neregulisani i kolike imaju spredove. Postoje brokeri sa nenormalnim spredovima od nekoliko pipsa, kako već. U svakom slučaju, to je razlika između kupovne i prodajne cene. I to će dosta uticati na vaš trading ako se bavite scalpingom ili skalpovanjem, što je
trgovina u kojoj izlazite vrlo brzo iz pozicija, zato što idete na mnogo manji broj pipseva, što je jedan pomeraj na tržištu. Šta su pips? Pips je, ili pip, jedan pip je jedna minimalna promena koju može jedan valutni par da ima. To je jednostavno mera pomeranja jednog valutnog para. I to se ne radi samo o Forexu, znači kad kažemo o Forexu, tu pričamo uglavnom o valutnim parovima. Ovo ne važi samo za valutne parove. Svi ovi principi se odnose i na akcije, na, ne znam, oil, gold, silver, šta već trgujete, znači neki indeksi, sve je to isto i u tim situacijama, ali eto, znači pips, to zamišljajte kao neku promenu, znači promena, na primjer, porastao je za 10 pipsa, porastao je za 20 pipsa i tako dalje, ali to ćemo pokazati u sledećoj lekciji, konkretno na jednoj platformi, pa ćete vidjeti kako to izgleda. Lot je jedna veoma bitna stvar koju puno tradera, mislim puno početnika, zaborave na početku i otvaraju stavljaju isti lot size na svim valutnim parovima. Lot je broj ugovora koji vi kupujete. Znači, to je kada vi želite da idete long ili short, vi u stvari kupujete neke ugovore da idete long ili short. I lot je samo mera, znači broj tih ugovora koje kupujete. Ako kupite više ugovora, naravno brže se cena menja i brže zarađujete, brže gubite. Manje lota ako kupite, na primjer 0,01 je najmanji, onda se manje cena menja, odnosno sporije. Sad, šta je leverage? Da, što se tiče lotova, ono što sam hteo da kažem je da za različite valutne parove i za različiti broj pipsa za koji želite da vam bude stop loss, ali ajde, o tome ćemo ponovo kasnije, to se sve nekako prepliče jedno s drugim, pa možda moram da koristim neke pojmove do kojih nismo još stigli. Hoću da kažem, različiti valutni parovi, različiti lot sizes, postoji kalkulator na internetu, zove se MyFX Book Calculator, to ću spomenuti verovatno i u još nekom od narednih klipova, ali različiti valutni parovi, različit lot size. Šta je leverage? Leverage ili poluga je nešto vam omogućava da sa manjim kapitalom trgujete kao da imate veći. Znači, vama u stvari broker pozajmljuje kapital da bi mogli brže da dobijete ili gubite novac, kako već bude, ali to je u najosnovnijem objašnjenju poluga, znači neko vam pozajmljuje novac da sa $10 imate kupovnu moć, ako mogu da kažem, od $1000, znači poluga ili leverage 1:100. I vi sa $10 možete da otvorate pozicije kao da imate 1000. Sad, zašto je to bitno? To je bitno zbog margine. Margina je minimalna količina novca koja vam treba na nalogu da bi otvorili još jednu poziciju. Tako da leverage i margina su dosta povezani. Vi u stvari imate veliki leverage da bi mogli sa manjim fondom da otvarate, sa manjim kapitalom da otvarate veliki broj pozicija ili veće pozicije. Long i short sam već objasnio, znači to su pozicije, kada kažem to u stvari, znači pozicija je trade jedan. Znači vi kada kažete long pozicija, to je otvorili ste trade, znači ušli ste u trade, pretpostavili ste da će cena tog valutnog para ići na gore i to je long. Short je obrnuto, znači vi ulazite u trade i prodajete taj valutni par. Sad, order types, postoji 3 tipa ordera ili narudžbina koje možete da zatražite, a to je instant execution, znači odmah ulazite u trade, limit i stop order. Instant execution sam već rekao, znači u tom trenutku kada kliknete vi ulazite u trade. Limit je, na primer, vi verujete da ako se cena vrati do neke vrednosti, na primer 1.000, vi verujete ako se cena vrati dotle, vi tad želite da kupite.
i vi naravno ne želite da budete sve vreme pored grafikona, vi imate nešto drugo da radite i onda vi stavite limit order zato što cena treba se vrati dotle i kad se vrati dotle vaš order će biti znači executed, znači ući ćete u taj trade i cela poenta je da vi ne morate da stojite ispred grafikona. Stop order je ako vi mislite da cena ako probije, znači ako ode do neke vrednosti, na primjer 1.1, vi mislite ako dođe dotle, ono će nastaviti da ide u tom smeru i vi tada stavljate stop order. Cela poenta iza ovoga je da vi ne morate da gledate sve vreme u kompjuter, nego da vi možete da spavate, a da i dalje ako cena dođe dotle, moći ćete da vi ulazite u stvari u trade. Sad pričat ćemo o tome šta je dobro, šta je loše. Ja stop ordere nisam koristio nikad, limit jesam i instant naravno, ali mogu se koristiti za razne stvari. Pričat ćemo o tome, ovo je više da otprilike znate o čemu se radi. Još neki osnovni pojmovi su take profit i stop loss, to je nešto što sam pominjao. Take profit ili uzmi profit je mesto na kome vi postavite da, na primjer, kupili ste na vrednosti od 1, dođe do 1.1 i vi kažete da je tu take profit, vi tu zatvarate poziciju i uzimate profit. Stop loss je zaustavi gubitak, znači kupili ste na 1 i kažete ako ode do 0.9, onda mi zatvori poziciju i vi ste sad u nekom gubitku. Stop loss i take profit su veoma bitni i pre svakog trejda morate znati tačno gde su vam stop loss, gde su vam take profit koordinate, zato što je to nešto što vas osigurava od toga da izgubite veliku količinu novca. Nemojte nikako bez stop lossa da tradujete, a i bez take profita je po meni glupo, osim ako nemate neki trailing stop ili ako baš gledate sve vreme u kompjuter, ali stop loss, take profit, najbitnije stvari. I ono što ćemo mi sve vreme pričati je to, znači gde stavljamo stop loss, gde stavljamo take profit. Nećemo razglabati mnogo neku fundamentalnu analizu, tehničku hoćemo, ali hoću da kažem, uvek ćemo, naš krajnji rezultat je da znamo gde da stavimo take profit, gde da stavimo stop loss i da vidimo gde će prvo da ode. Risk to reward ili rizik prema reward kao nagrada, ili profit, znači rizik prema profit, je jedna mera koja je veoma bitna i koja će morati da bude u vašem trading planu kada ga budete napravili. To je, znači ja ću vam dati sada primjer. Govorili smo o take profitu i stop lossu. Ako vam je take profit, na primjer, ako ste kupili na 1, znači, na primjer, euro dolar su 1, znači isto vrede. Ako ste kupili na 1, vaš take profit je na 1.2, a vaš stop loss na 0.9. 1.2 i 1 tu je razlika 0.2, a 1 i 0.9 tu je razlika 0.1. Znači, ako on ode u profit, vi dobijate 0.2. Ako ode u stop loss, onda gubite 0.1. To je risk to reward 1:2. Znači, rizik vam je 1, reward vam je 2. Znači, razmera rizika prema profitu je 1:2. Ono što trebate odavde da zapamtite je da uvek ćemo trade-ove po tome klasifikovati. Znači, to će u stvari cela naša briga da bude. Da nađemo take profit, stop loss i da ih namestimo tako da budu smisleni i da imaju dobar risk to reward. Druga stvar koju trebate da zapamtite da je uvek treba da bude veći od 1:1. To je minimum. Što znači da ne smete, ili ako možemo da pričamo, češće se govori u vidu pipsa, znači ne smemo da dozvoljavamo da izgubimo 30 pipsa, a da uzmemo profit kad smo na 15. To je 1:0,5. To je loše i takav risk to reward ne želimo. Znači, ako dozvoljavamo da izgubimo 30 pipsa, idemo na 30 plus. Kao što sam rekao, znači sve ćemo meriti u risk to reward.